Današnja tema je da li DOO mora biti u PDV-u. Ja sam Milan Trbojević, osnivač sam knjigovodstva Knjiški moljac i pokretač bloga ft1p.rs. DOO ne mora odmah biti u PDV-u. DOO ne mora uopšte da bude u PDV-u. To je stvar vašeg izbora. Ljudi često vezuju DOO direktno za PDV. Ne znam iz kog razloga, ali da biste obavezno bili u PDV-u, morate imati promet veći od 8 miliona. To je zakonski prag. U svim drugim opcijama vi birate da li ćete biti u PDV-u ili ne. Nije bitno da li ste DOO ili neki drugi oblik. Bitno je da shvatite da DOO se ne vezuje direktno za PDV. Hvala što ste gledali, vidimo se sledeći put, podelite ovo nekome kome je korisno. Ćao!